Judita Popović, replika, izvolite. Hvala vam, gospođo predsedavajuća. Poštovana gospođo ministarko, pre svega se ovde radi o javnom interesu i o posebnom postupku. Dakle, interes to smo apsolvirali, je tako? A poseban postupak, to vam je predviđen, recimo, u Zakonu o eksproprijaciji u slučaju elementarnih nepogoda. Dakle, tu se radi o jednom postupku koji isključuje neku redovnu proceduru koji je zakonom predviđen, a ta redovna procedura upravo služi tome da zaštiti interese one slabije strane, a to je uvek onaj učesnik, građanin, dakle onaj koji je vlasnik nepokretnosti, a ne onaj u čiju korist se radi eksproprijacija, a ne država koja u stvari inicira eksproprijaciju. Dakle, to moramo da napravimo razliku. Dakle, ja sam o tome govorila. I govorila sam o tome da za ovaj slučaj zaista nije potreban poseban postupak. Zašto je potreban poseban postupak? Pa prosto neko nesnalaženje administracije, nesnalaženje sudova, vi ne možete da interpretirate na štetu vlasnika nepokretnosti. Dakle, uradite nešto da pojačate funkcionalnost i efikasnost i administracije i sudova, a ne da se eksproprijacije odugovlače na nekoliko godina. Dakle, prosto jako je jednostavna stvar. A kada sam govorila o tome, o interesima nekih krugova, i kako sam mislila na to da na način koji se u stvari predviđa da se radi ova eksproprijacija, mi imamo osnovane sumnje da pretpostavljamo da će se to raditi u interesu onih koji predstavljaju korisnike eksproprijacije, a na štetu onih koji će uložiti svoje nekretnine u te eksproprijacije. Vreme. Znate kako? Ja ću da koristim još ono vreme ovlašćenog. Ne, dobili ste repliku, tako da ne možete koristiti vreme ovlašćenog. Gospođo predsedavajuća, gospođo ministarko, dakle, ja bih samo dopunila. Nemamo i problem oko toga da je Srbiji potrebno da se omogući svaka vrsta investicije. Nemamo problem oko toga da se gradi i Južni tok. Dakle, nije to problem. Problem je kod ovog zakona što nije do kraja definisan, prvo, javni interes, a drugo, nije do kraja definisano zašto se u stvari išlo na ovaj poseban postupak. Dakle, suština je, mislim na skraćeni postupak. To je u stvari problem sa ovim zakonom. Potpuno bez ikakvog razloga vi uvodite jedan postupak koji u velikoj meri otežava poziciju onog čija nekretnina je predmet eksproprijacije. Dakle, to je poenta kada govorimo o eksproprijaciji u ovom slučaju. A još nešto da vam kažem, normalno da će biti i onih koji će itekako da se okoriste sa eksproprijacijom u korist Južnog toka. Međutim, to je prosto slučaj tako u Srbiji. Uvek imate jednu manjinu koja će naći neku priliku preko kumovske, rođačke, političke veze da neke svoje interese favorizuje, a sve na uštrb one velike većine koja će imati itekako problem da realizuje svoje interese u smislu naknade u vezi eksproprijacije. Hvala. Stvari odnosi na taj famozni javni interes. Hajde da raščlanimo malo stvari. Radi se o tome da vi imate s jedne strane korisnika eksproprijacije, imate onu drugu stranu koja u stvari trpi tu eksproprijaciju, imate javni interes. I onda sve to povezuje jedan poseban postupak u postupku eksproprijacije. Dakle, to su 4 različite stvari koje ne mogu da egzistiraju u jednom zakonu, u jednom rešenju i ne mogu da imaju iste benefite za sve. Zašto? Zato što je onaj u čiju korist se radi ova eksproprijacija kompanija u većinskom vlasništvu jedne strane državne kompanije.
Zato što onaj koji trpi tu eksproprijaciju, to su građani Srbije koji imaju svoje parcele na onoj trasi budućeg gasovoda. Zato što je javni interes nešto nedefinisano, nešto uopšteno i nešto onako maglovito. A poseban postupak je i te kako konkretan. Poseban postupak je skraćen postupak, poseban postupak može da ide samo na uštrb prava onih čije se nekretnine eksproprišu. I zato ne možemo ove 4 kategorije pojmova da sublimišemo u jednu problematiku. Hvala. Da li još neko želi reč? Ne. Na član 4. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Branko Karavidić i Biljana Hasanović-Korać. Vlada i resorni odbor prihvatili. Gospođo Popović, vama je ostalo 3 minuta kao ovlašćenom predstavniku. Izvolite. Hvala vam, gospođo predsedavajuća. Poštovana gospođo ministarko, dame i gospodo narodni poslanici, pa meni je drago što je i gospodin iz Srpske napredne stranke shvatio šta smo mi poslanici iz Liberalno-demokratske partije hteli sa ovim amandmanom na član 6. U stvari, radi se ovde upravo o ovoj brzoj brzini koja je predviđena članom 6 i što se u stvari ne shvata koliko će to da izazove velike probleme i što će u stvari da unazadi ceo taj budući posao što se tiče izgradnje gasovoda Južni tok. Nažalost, i ovaj član 6 je u vezi sa članom 5 koji je malo pre raspravljan ovde i prosto ne vidim zašto u ovom članu 5 se ostavlja starost jednog izvoda iz katastra nepokretnosti od otprilike godinu dana. Dakle, ovde ostavljate onako jednu komotnu starost, komotnu neažurnost što se izvoda iz katastra nepokretnosti tiče, a ovde u drugom članu 6 insistirate na brzini. To prosto ne ide zajedno. Vi nećete imati pravu sliku, nećete imati pravi podatak o vlasniku nepokretnosti kome u stvari trebate da eksproprišete nekretninu. Jer godinu dana je predugačak period. I ovde se ne radi o rokovima, ovde se prosto radi o starosti izvoda iz katastra nepokretnosti. Prema tome, očigledno je da se baš i nije u potpunosti vladalo sa pravom tom ambicijom da se ubrza postupak, jer očigledno su ostali neki relikti prošlosti što se komocije administracije tiče. Poslanica Radmila Gerov, izvolite. Predloženim amandmanom mi smo tražili da se ukine skraćeni upravni postupak, kao i da nadležni organ ne može da donese rešenje bez saslušanja stranaka. I Vlada Republike Srbije odbila je ovaj amandman sa obrazloženjem da je istovetan važećem zakonu o eksproprijaciji koji je u praksi i to u istovrsnim projektima znatnog manjeg obima, ta rešenja su se pokazala kao neadekvatna. Vi ste malo pre, ministarka, kad je, nakon što je govorila koleginica Popović, rekli na osnovu čega mi to iz Liberalno-demokratske partije tvrdimo da će građani pretrpeti štetu ovim zakonom, kada se zna da će poreska uprava procenjivati vrednost nepokretnosti, nažalost ne tržišne, to je administrativna neka vrednost. Pa baš iz prakse koju ste ovde naveli u obrazloženju. Ne znam koliko je vama poznato, ali prvom potpredsedniku Vlade je poznato, kao i prethodnoj Vladi, da na istom projektu za drugi gasovod u Nišu postojali su veliki problemi onda kada ste imali prilike da se saslušate građane. Tako su meštani katastarske opštine Trupale, to je jedno selo kod Niša, nisu prihvatili 50 dinara po kvadratu da im se isplati za njihovu zemlju od strane Jugorosgasa, iz razloga što je procena poreske uprave 190 dinara, a tržišna vrednost nepokretnosti 1800 dinara. Ja mislim da ministarka pažljivo slušate. Ti ljudi, njih ima preko 50, su utužili Osnovnom sudu u Nišu firmu. Sud ne sudi 190 koliko je procena poreske uprave, nego ih kažnjava sa cenom od 42 dinara po metru kvadratnom, što potvrđuje Viši sud. Na osnovu veštačenja i na osnovu loše primene člana 53 Zakona o eksproprijaciji.
Ako se to već desilo u jednoj opštini tim građanima, a pritom država neće da da autentično tumačenje člana 53, gde se ne primenjuje tržišna vrednost, gde se u slučajevima kada se radi nepotpuna eksproprijacija isplaćuje samo onaj deo zemljišta gde prolazi cev, a ne cela parcela, onda se postavlja pitanje na koji način ćete vi nadoknaditi zemlju meštanima Zaječarske opštine, Paraćinske i u ovim drugim opštinama gde nećete čak ni saslušati vlasnike parcela. Ista situacija desila se i u Leskovcu. Kod Koridora 10, isto eksproprijacija, isto se građanima umesto tržišne vrednosti isplaćuje daleko niža cena. Za Koridor 10 92 dinara, a tržišna vrednost je 1700 dinara po metru kvadratnom. To su razlozi zbog čega mi smatramo da će građani njih 10.000 sigurno biti oštećeni ovim zakonom, pogotovo što neće imati ni priliku da se izjasne i pogotovo što će vlasnik nepokretnosti, ruska firma, imati pravo da uđe u posed bez znanja vlasnika zemljišta koji možda do tada neće ni dobiti rešenje o eksproprijaciji. Hvala vam, potpredsednice. Za nas u Liberalno-demokratskoj partiji je neprihvatljivo da se informacija o lokaciji i lokacijska dozvola izda suprotno Zakonu o planiranju i izgradnji, tačnije bez podnošenja kopije plana parcele i kopije podzemnih instalacija. Jer prihvatit ćete, ministarka, da svaki građanin koji želi da dobije lokacijsku dozvolu, znači u nadležnom organu opštinske uprave, čak za najobičniju ogradu ili krov na svojoj kući mora da dostavi kopiju plana parcele i kopiju podzemnih instalacija. Dosta problema je bilo u Nišu kod izgradnje postojećeg gasovoda, baš vezano za plan parcela. I ja ne vidim zašto bismo mi usporili postupak vezan za izgradnju Južnog toka ukoliko bi ruska firma prilikom pribavljanja informacije o lokaciji i lokacijske dozvole dostavila kopiju parcela. Pre svega tu pomoć mogu da toj firmi pruže opštine, ali onda bi sa sigurnošću znali i bili sigurni kroz koje parcele će proći gasovod. Da se ne bi ponovio slučaj kao u Nišu, da gasovod bude predviđen da prođe kroz neke parcele, a prođe kroz sasvim suprotne parcele. Pogotovo su važne i ove podzemne instalacije. Pa složit ćete se da nije u redu pokidati optički kabel. A kako ćete raditi izgradnju gasovoda ukoliko ne znate gde prolaze podzemne instalacije? I ukoliko je za građane Srbije potrebno da pribavete kopije parcela da bi dobili, kažem, dozvolu makar za najobičniju ogradu, onda mi smatramo da to treba da se priloži u ovom postupku. Takođe je neprihvatljivo i to da se lokacijska dozvola može izdati bez dokaza da su obezbeđena sredstva za isplatu zemljišta. U skladu sa ovim zakonom mi čak smatramo da zemlja prethodno treba da bude isplaćena vlasnicima, a ne da prosto nije potreban ni dokaz da su sredstva obezbeđena, niti ovde stoji rok kada će ta zemlja biti isplaćena vlasnicima, pogotovo što to prelazi u vlasništvo Rusije. I samim ovim zakonom vi ste dali mogućnost ruskoj firmi da sve ove dozvole dobije bez naplate i uplate jedne jedine administrativne takse. Pa građani ove zemlje kad idu da izvuku izvod iz matične knjige rođenih moraju da plate taksu. Mi zaista ne vidimo šta je sporno da i ruska firma plati takse ovoj državi. Poštovana ministarka, onda verovatno niste u toku, ali ja kažem prvi potpredsednik Vlade jeste. Pa u Nišu su tako isto bile urađene parcele, zato što su građani pisali i prethodnoj Vladi baš zbog tog problema. Bile su date parcele od strane Vlade, a onda se na terenu promenio regulacioni plan i gasovod je prošao kroz druge parcele. Ljudi su tamo podneli krivične prijave zbog nezakonito urađenog regulacionog plana. Iz tog razloga mi smatramo da ovde ne možete da radite bez kopije parcele ukoliko svi građani ove zemlje za najobičniju lokacijsku dozvolu prilažu kopiju plana parcele, smatramo da je ovde to neophodno uraditi.